napisat će svoje ime. Savršeno. I malo srce. Izgleda savršeno. O ne, ruke su mi sada prljave. Nema veze. Oh no! Imam osjećaj kao da me neko prati. Verovatno samo zeka. Čujem ptice. Imam osjećaj da me neko prati. Moram da se sakrijem ovdje. To je bakterija. Možda zato što imam prljavštinu na prstima od kola. O ne, moram brzo da operem ruke da bi ova bakterija otišla. Moram da požurim. Skloni se od mene, upozoravam te. Skloni se. Sada si na polju. Idem sada da operem ruke. Sada si na polju. Oh no! Bakterija je ostala na polju. Idem sada da operem ruke. Šta? Kako si ušla unutra? O ne, moram brzo da operem ruke. Brzo, brzo. Idem da operem ruke sa sapunom. Hajde, hajde, odlazi, hajde. Hajde, uspeva. Hajde. Uspelo je. To, pobeda. Savršeno, sada ne moram da brinem o bakterijama. To, bakterije su otišle i ruke su mi čiste. I drugari, ne zaboravite, uvek morate da perete ruke nakon što se igrate napolju i pre nego što jedete. Zato što će bakterije doći, a vi ne želite bakterije na prstima. Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da vam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao i vidimo se. Ok, torta je spremna. Sada moramo da stavimo svećice. Ok, hajde da stavimo jednu ovde. Žuta, plava i crvena. I ostala je još jedna, broj 2. Wow, ovo izgleda fantastično. Sada idem da se spremim za žurku. Nemoj da pojedeš tortu, ok? Savršeno. Odmah se vraćam.
Spremila sam se. Šta se dogodilo sa tortom? Oh no! Šta se dogodilo sa tortom? Ko je pojeo? Da li si ti pojeo? Ali imaš šlag po cijelom licu i telu. Da li si pojeo tortu? Budi iskren. Hvala što si rekao istinu, ali sada moraš da se istuširaš. Oh no! Ali moraš! Gdje ideš? Vrati se! Vrati se! Gdje ideš? Vrati se! Uhvatila sam te! Ok, sada hajde da se istuširaš. Zapamti, važno je da se tuširaš da bi bio svež i da mirišeš jako lepo, ok? Idemo! Ok, da li si spreman za tuširanje? U redu, izvoli, sa ovim ćeš da se opereš. Svaka čast, gorilo! Svaka čast, vidiš da je zabavno, ide ti odlično. A sada umij lice. Ok, samo nastavi, imaš još malo. Još malo, ide ti odlično. Ok, možeš da završiš tuširanje. Ja idem da napravim tortu. Ćao narode, nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao i vidimo se. Ok, ćao gorilo. Hajde da pravimo tortu. O, jedva čekam da pojedem čokoladu. Oh yeah! Ćao Zak. Ćao. Šta to radiš? Spremam se da jedem čokoladu. Zak, mislim da to nije dobra ideja da pojedeš svu čokoladu. To nije zdravo. Zašto nije? Zak, to je mnogo šećera, ne bi trebalo toliko da ga jedeš. Pokvarit će ti se zubi i bolet će te stomak. Nije zdravo. Vidi, čokoladni auto i čokoladni seka i čokoladni majmunčić. Da, znam da svi izgledaju ukusno, ali bolet će te stomak. Da, ne želim da me boli stomak i da mi se pokvare zubi. Ali šta da jedem? Vidi, ovdje ima mnogo zdrave hrane. Mogu da zamenim auto sa bananama. Zamenit ću majmuna sa pomoranđom. I zamenit ću seku sa 2 jabuke. A sada možeš da imaš zdrav i ukusan obrok. Šta misliš, Zak? Izgleda ukusno. Da, plus je slatko, zdravo i bit ćeš snažan od toga. A sada idem da bacim ove slatkiše. Odmah se vraćam. Ovo je sve tako ukusno. Poješću banane. Ukusno u mom stomačiću. Zak, šta je bilo? Zašto plačeš? Ali dobro, Zak. Zak, da li plačeš zato što sam bacila čokolade?
Haha, šalim se. Dobra šala, Zak. Baci 5. Ćao narode, nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao i vidimo se. I uvek jedite zdravu hranu. Ćao. Ćao.